Dvotočkaši i njihovi vlasnici posebno su priče. Bicikli i motori zahtevaju dublju analizu od ovoga što ćete vi vidjeti i čuti. Priključujemo se jednoj globalnoj akciji, gdje je akcija dekade bezbednosti saobraćaja na jednom globalnom nivou od 2010. do 2020. godine. Sada koristimo priliku da najavimo motoskup koji će biti u Ćupriji od 20. do 22. uz jedan lep koncert. I naravno, svjedoci smo svi svakodnevnih nekih crnih vesti, crnih dešavanja na putovima širom Srbije. Tako da, kako i učesnicima na dva točka, tako i svim drugim učesnicima u saobraćaju podignemo malo svest o bezbednosti i o svim aspektima koje mogu katastrofalno da utiču na samu porodicu i na samo društvo. Lepo veče na Gradskom trgu okupilo je veliki broj učesnika, pa i posmatrača.